izgledao? Pa ne, ja sam pitao... Jesi ispitivao? Ja sam pitao samo jednu stvar, Maju. Šta? Pa ono što je pričano bilo vezano za trudnoću, tablete i tako to, jedino... Nisi pitao o pozama? Ma šta me to interesuje? To te pita. Gdje će me to interesirati? Što? Misliš, što te ne bi interesovalo? Iz kog razloga? Je li ti to bolesno? Pa no, pa jest, iskreno. Okay. Mada muškarci znaju često ono... Pita tako budalaštenče. Ko je bolji? Ja se evo ne slažem sa Sanjom. Ja se ne slažem sa malo. Uvijek je drugi, ti si bolji, ajde pusti te priče. To je nebitno, da. To je nebitno, Irma. Meni, ja se ne slažem sa mišljenjem Sanje. Meni je tu više kriva za taj razgovor Dalila, jer ona inače tu drži riječ. I nije trebala da priča? Ne. Trebala je reći, ja sam jednostavno imala seks i trebala bi postaviti neke stvari drugačije. Ako si mi oprostio, ako si mi prešao preko toga, nećemo se vraćati na Filipa Cara, nećemo pričati o tom seksu. Ako treba, neka ćemo i glavu okrenuti od klipa, saslušati mišljenja ovih ljudi, uzeti se za ruku i izaći napolje ili bilo šta. Ja bi nekako tako, realno, sad ovo, ja što sam ovo čuo u klipu i vidio meni ovo, vidi, ja sam rekao malo prije Đedoviću, ja sam došao tu slobodan, nemam ženu, nemam djecu, napravio sam gomilu sranja. Znaš, kad ja kažem da su za mene bolesni, ja sam smantro prošle godine, ne znam šta nisam radio sa ženama i ove godine isto za 3 mjeseca, već sam u trećoj vezi. Ja sam prvi put za 4 godine, 5, pročitao na portalu vest Maja Marinković u šoku. To je nemoguće bilo, ali tako je vest izašla danas. Pa Milana, ja kako nisam u šoku? Dobro, ali hoću samo da kažem do čega ste vi došli. A što, šta meni to fali? U tebi ništa nije u šoku nikad bilo. Ti kažeš da je to normalno. Pa nije normalno. A kako, Milane, ok, druga stvar je kad si slobodan pa kad imaš seksualne odnose. Ni naši seksualni odnosi nisu normalni, ako ćemo po nekim standardima. Dobro, kad stalno ideš napred, nazad, ok. Pa nisu normalni. Ne možemo sad da kažemo da je naš seks primeren. Ali mi isto tako nešto i da mene Filip pita kakav je seks sa čorbom. Šta bi mu rekao? Ajde bre, odjebi bre, šta imaš ti da pričam s tom o tome? Ili daj njega pita. Već je kompleksiran. Znaš, već je bolesno malo. To su glupe stvari, bolesne, ne znam. Bolesne, za mene. Da. Ali čak je kriva, evo po meni, ja se ne slažem sa Sanjom, Dejan, iz te i povrijeđenosti i svega, sad on ne znam. Ima te neke svoje... Možda želiš to više toga da sazna, da bude našisto sa sobom, da li može da pređe, razumete? Možda Milana i zato, a možda... Pa sve da je tako plaćeno i prizna da je zato nekoliko, da je bivši bolje. Neće, nijedan. Bar mi ti ne upadaj, pusti ovi Irmu i to. Bar ti ispoštuj jedan pot u životu, bar sad kad nismo zajedno. Što si rekao? Jebo te Irma. Ne, dobro, pustiti. Ne, nego, realno što je trebao da kaže, bilo mi kao bolje sa Filipom. Kupa, ko će to da kaže, nije jedno? Ali ubi mi misao, ženo, ubi mi misao. A sve je tako? Tvoje smo sve gledali, svi su isti. Šta sam ti reći, što se tiče toga, Dalila je trebala reći Dejanu, možda i on da bude pripremljen na neke stvari. Evo, ona bila ovdje istina. Je seks ko seks, ni jedan ne može biti, ne znam. Svi su ispod pokrivača, manje više, manje malo više neka su slični. Ovdje treba napisati na Bijeloj kući rodeo. Ali mislim da je Dalila trebala izbjeći to i da je trebala reći, čuj, ja sam to napravio. Jel sad se priča o tome ovako, pa će biti pa koliko puta, pa će biti zašto, pa kako, pa ovo, pa ono samo... Jer svaki put bilo ono što ste pričali da se pravi desu. Da, svaki put jedno drugo... Uvijek ima novo pitanje kad je nekog boli. I samo rano otvaraju jedno drugo. Tiše! Ako si oprostio, onda želiš da znaš. A nije, brate, to nije normalno. Tiše, čujemo Zikija. Realne odgovore na Dejanove postupke ili Dejanova pitanja ili ponašanja. Sad, ja razmišljam ovako, možda nisam u pravu. Da, Dalila u tom trenutku bolje razmišlja, bolje da kažem negdje puste klip, da ne ispadne, da sam nešto slagala, da ovo, da ono. I onda je žena išla kroz to bolje reći kako je bilo, negdje sutra dođe klip pa da ovaj lupa udara, a slagala si me, nije bilo tako. Je bi ga rekla, je to bilo je kako je bilo, razumeš? Opet kažem, Dejana je poseban, je Dejan drugačije nego svi mi. Ne znamo, svi smo rekli, ne znamo dvojicu takvih. Verovatno je to jače od njega. Opet idem s onim što on kaže, niko od nas nije bio u toj njegovoj situaciji. Ko zna, možda bi mi pitali. Ne znam. A na šta bi pitali, Niki? Na šta bi ja pitao na Dejanovom mjestu? Sedi, sedi. Sedi, imao si pričaš po 5 sati svako večer. To šta bi ti posle mene kažeš.
nama se to nije desilo. Možda ta bol, sve to, pa dođe, pa pitamo nešto što znamo da ne treba da pitamo, pa nas muči. Znaš to i pripravi? Da, kopka, kopka te, znaš, to deluje sad, mi koji nam se to nije desilo, sad kad mi komentarišemo, naravno da mi vidimo šta je najbolje za njih. Da on to nije trebao pitati, da ona je trebala reći, pusti to, to je lako sad reći. Miki, 5 godina oni zajedno sami, učinom imaju momka. Da, hoću da ti kažem, zašto možda se tumači i njegovo i Dalilino nije Tiše. To... Jeste to sa strane kad gledaš bolje. Oljebi ga, što kažem, on je rekao to isto. Mi ne znamo kako njemu u glavi. Ko zna šta se njemu dešava, šta njega muči. Dobro, ne znamo i dalje ne znamo. Taj ko zna šta je Dejan u glavi, svaka mu čast. A je li opet ona imala da? Šta? Da ispriča to. Ne, da, naravno, nego ona je to, to. Ali nije tu muda. Dalila je u tim trenucima jeste pametno i promišljeno. Jer razmišlja da ovdje može svaki put da se pusti klip. I onda ona rekla, jebe mu mater, poštenije kad je već pitao da kaže, zamisli da puste klip i da on kaže, ti meni nisi rekla da je bilo ovako. Razumeš? Zamisli to haosa. Razumeš? Da tako da je Dalila ovdje ispala pametna što je rekla, tako je bilo. Jel zamisli da je rekla drugu, je da je rekla po mani, nije ništa. Malo ništa. Kao pa nešto. On to zna da. Već. Pa kad je Milan rekao kako je seks, onda si rekao i visela slustera, pa ne, nije sa strane zbog. Ona je rekla ovdje kakav smo seks imali, proslavili pa smo razloga. Pa možda je rekla to da ga imamo. Povredi. Milane, normalnije bi bilo da su neke druge teme, da Dejan nju pita kako se zaljubila misliš u takvog momka. Misliš da Dalila nije rekla to da bi njega tako povredila? Naravno da je rekla. Jesi li si izjebala ko žena lepo? Da. Pa šta? Jesu ko to kaže? Miki bre prevrće. On sad izvini samo da se... Nisam prevrće očima. On prevrće očima i smejemo se kad očima. Kaže možda nije mnogo nagnječila. A ne, što je on što je rekao, to što kaže. A sad ga slušam ovdje ozbiljno, razlaže, prelaže. Ne, žena rekla, zamisli da je ona rekla tebi drugu priču i da ste vidio klip. Zamisli to haosa. On sad pokušava to da razume pa naglas razlaže. A babo su smeje prevrće očima i kaže možda nije mnogo nagnječila. Šta je da boli, Milane, što jer je Dejan valjda rekao to što je čuvala za njega. Samo ljudi, Pićo, šta si rekao? Sad je Sreća vratio svoju ženu. Ne, nek ste i ti glup da bi skapirao šta sam ja rekao. Niko ne spomenuo. Jesi ti razumeo šta sam ja rekao? Objasni mu. Bolesno. Pa nije bolesno. Ako je bolesno što je on to pitao, zamisli da je ona rekla laž i da je pušten klip, a oni se pomirili. Ne zna on kako izgleda. A misliš, da, nema on ništa kao da ispituje reći. Oni su razvedeni, ne možeš da praštaš. Kaj priče? Kaj priče? Emocionalno može, Mićo. Tako je. Šta da opraštaš? Ovde je najbitnije da je Dejan uspeo da povrati svoju ženu. Šta god je radila, Milane, njemu je dobra. Milane, ja stojim... To je već bolesno. Ja stojim, Đedoviću, Marko, ja stojim pri onome da je najgora stvar što je napravila Dalila Dejanu zaljubljivanja, a ne ni seks, ni upravo. Poljubac, ni ništa. Zaljubljivanja. Okay, najbolja po nju u tom trenutku u životu. Seks. Ali ovo je fizički akt pokazivanja emocija. Napiješ se, možeš jebat ovog Deda Mraza. Što je jebala, što je gnječila. To, džika, džika. Nego zato što me je zaljubljena bila. Aj sad neko meni da odgovori. Čekaj, Milane. S meni malo ovo je. Milane. Ko se boli, jebe mu mater. Ajde da meni neko objasni. Kad se zaljubiš u nekog druže, pa kad se setiš da je bio s nekim, pa te boli. Jebeš me i koja poza bila? To punjenje mi je, meni je gore to punjenje. Dobro, ne bi. A šta je ne bi? Aj nešto da vas ja pitam. Bitno je jebote život. Da, bitno je. Kako smo mi došli? Kako smo mi došli od toga, od jadnog povređenog čovjeka kojeg je žena prevarila javno, zaljubila se u drugoga. Kako je došla situacija da je to čovjek za ceo život? Da mi upiremo u ovog čovjeka koji je sluđen, nenormalan, da mi upiremo prstom u njega. Ko upire prstom? Svi, narod, ti misli. On je sad najsrećniji misli. Od toga da, to ne priča. Od čega drugog? Pa samo vratio je ženu koji voli, pa nemamo ništa. Ali ta njegova pitanja i dalje su normalna, staj doživeo, s obzirom da je čudan po svim situacijama. Normalno, da ti pričaš sa svojom ženom ko je jebo i kako je jebo. Naravno da nije. Pa šta onda lupaš? Ne lupaj ti, budalo. Naravno da nije.
Naravno da nije normalno, ali pričamo o Dejanu. Da ustanovimo stepenak nečega. Ali vi ne razumete, pričamo o Dejanu. Za čije postupke, ne ovaj postupak, za sto njegovih postupaka da nismo imali objašnjenje. Što bi imali sad za ovo? Ali ako pita, onda ne ide da lomi, druže, pitam jer me interesuje. On je, ona je rekla, bila sam gore, on i on je rekao, ma mršu, pm, i ustao, ona kaže, vidi ga sad. Ma otišao si tamo. Pa ne valja ako neko, pa... Pa jest. Je li tako bilo? Kad on je rekao, mrš u PM, usta ona kaže, vidi ga sad, Marko. Pa ne valja kad ne kaže. Ali jeste čudno, Milane, bilo, zato što... Ali opet, on ako se pomirio sa ženom, to njegova stvar. Njega je ispalo... Mi sad njega suđujemo, kod je on prevare Dalilu, ne Dalila njega. Znaš šta je? Njegovu sreću trenutno niko ne može da osudi. Ja ti kažem, mi sad njega osuđujemo, kod je on prevare nju, ne ona njega, jebote. On je rekao da je njegova najveća sreća. Nisi nekih bizar dešavanja. On bez nje ne vidi sreću. Niko ne kaže da to nije bolesno. Niko ne kaže, naravno da je bolesno, ali mi je, mi sad njega osuđujemo, kod je on prevario, da ne ona njega. Ali još gore je kad te neko, ima bre pravo da prevario, ali ti, da li je normalnije prevariti ili pustiti neko ko te je prevario, primit nazad i pričao da ga ovde je, samo prevari me, samo me ne ostavlja. Ovo je duplo golo, ovo je golo. Pa dobro, on je takav. Ma ja, takav, da uzmem ti polomiš žolju u glavu i kažeš takav, jer bi mi vratio ili bi rekao da sam takav? Ajde vidite sljedeći videoklip. Tiše, molim vas, Marko Mateja.